Dragi rakovi, dobrodošli. Ovako, prvi utisak je da je nedelja ispred vas vrlo zahtevna, zato što će biti kojekakvih bitnih nekih događaja gde se možete osjećati malo preopterećeni. Kako da odgovorite zahtevima raznih situacija koje se budu postavljale ispred vas. Uspećete u tome, međutim, bitno je da obratite pažnju i na svoje telo, zato što evo, ova karta koja je izašla kao poruka za vas, to je šta moje telo meni govori upravo sada. A također bitan je jedan duhovan rad koji kaže da nabrojite sve stvari koje volite. Znači stvari, osobe, situacije, aktivnosti, znači šta god volite, pokušajte da se setite toga. Znači to će vam pomoći, znači ta neka ljubav koja postoji u vama pre svega će vam pomoći da kroz izazove koji se budu nametali u toku ovih dana vi lakše prođete. Dakle, nemojte izgubiti iz vida šta je to što je vama zaista, zaista bitno. Imaćete i radost i jedno okupljanje u suštini. Može vam se desiti da dobijete i neku vest koja bude neprijatna, pa da podlegnete možda nekim negativnijim osjećanjima, tako da ne dozvolite sebi da srušite ni same sebe, znači da sebe ophrvate raznim situacijama, da dozvolite da na vas previše utiču neke spoljne okolnosti, ali ni da rušite neke već postojeće dobre stvari u vašem životu. Tako da jeste bitno da se podsjetite svega onoga što vi volite, a također bitno je i da oslušnete svoje telo tako da se ne biste preradili ili previše nervirali i sebe same opteretili više nego što je situacija neka već opterećujuća. Također ovdje je jedno pitanje gde moja duša želi da putuje. To jest, u kakvom vi, da kažem, unutrašnjem raspoloženju želite da budete i da postojite? Koja će biti vaša dominantna energija uopšte u vašem životu, a i u ovim danima? Dakle, vi ste sada u prilici da napravite veliki rad na sebi, prvo da testirate vašu snagu, a ove nedelje će se dogoditi izvesna situacija koja će testirati vašu snagu. Ali nemojte se, kažem, preopteretiti, nego sačuvajte malo sebe, zastanite, osmislite, rešenje postoji, način će se pronaći. Jel ovo može da bude karta koja označava i onako premor, težak fizički rad, premor, upravo zbog rada, prevelikih briga, dakle nešto što je loše. Također, neko sa puta može da vam dođe, znači iz ovih karata ono što vidim to je da se može desiti i da vam dođe neka vest iz daleka ili neka osoba da vam eto svrati i da vas možda optereti nekom svojom situacijom. Može iskrsnuti nekih nepredviđenih poslovnih obaveza ili neka situacija na poslu koja će vam poljuljati osjećaj stabilnosti koji postoji kod vas. Da li će to biti više posla, nekih zahtjeva, neke možda reči, tračevi i tako dalje, što će uneti neku nestabilnost kod vas. A vama jeste bitno da sada održite upravo vašu stabilnost i da skupite dovoljno energije da upravo zaštitite ono što volite i da znate da možete da se suočite sa svakom situacijom, bila ona prijatna, bila neprijatna. Znači i ovo će proći i kroz ovo ćete proći i to jaki i zdravi. Što je jako bitno. I sačuvat ćete ono što volite i ono što je vama zaista drago. Postoji puno ljubavi oko vas. Zato ne zaboravite, prijatelji vam mogu biti oslonac u ovom periodu. Dajte sebi neku razvoj brigu. Ne vidim da ćete u ovom periodu osjećati, sad opet individualno je kako kod nas, ali dragi rakovi, vidim da u ovom periodu možete imati dosta nekog druženja, okupljanja, ovo ono, ali to je sa kontakti sa ljudima koje ili površno poznajete ili neko sa kim možda ne osjećate trenutno veliku, duboku konekciju. Što je opet sasvim u redu, jer svako u našem životu ima neko svoje mesto koje mu pripada. Postoje ljudi i koji su zaista vama izuzetno bitni i koji su vaš oslonac i podrška, a također i vi ste nekome veliki oslonac i podrška. Nemojte ni to izgubiti iz vida. Nešto čemu treba da dođe kraj će doći kraj. U toku već ove nedelje, znači ovih dana, dobit ćete ili vest da nešto se privodi kraju, znači neka situacija ili
ili da će nečemu doći kraj. Zbog toga se možete osjećati malo zabrinuto, međutim rješenje nekog problema ćete naći. Shvatite da je u pitanju izvestan prirodan ciklus koji se odigrava ili neki životni ciklus, da li kod vas, da li u vašem nekom okruženju. Kažem, treba ćete biti vrlo stabilni i mnogi ljudi će se pouzdati u vas, u vaše znanje, mogućnost, sposobnosti i bit ćete vi ti koji ste velika podrška ljudima oko vas kada se konačno, da kažem, to nešto završi, kada dođe do preokreta neke situacije. Znači, to je neka neminovnost koja sledi, možda ne baš ovih dana, ali vrlo brzo i, kažem, bit ćete potrebni drugim ljudima i zato sačuvajte sebe sada i svoje snage. Tako da, eto, toliko od mene za ovu priliku. Dragi moji rakovi, ja vam želim svako dobro.